počasnim šutom sa linije slobodnih bacanja, pokrajinski sekretar Dane Basta i predsednik opštine Inđija Vladimir Gak otvorili su rekonstruisane sportske terene na otvorenom u centru Inđije, u čiju rekonstrukciju je uloženo 6 miliona dinara. Imamo multifunkcionalnu podlogu, najsavremeniju, gde deca mogu da se bave košarkom, odbojkom, rukometom, ne samo deca, nego i svi građani opštine Inđija. Upravo ova sremska opština je ove godine izdvojila rekordnih 175 miliona dinara za sport. Ne postoji dete sa teritorije opštine Inđija, ali i van teritorije opštine Inđija, koje ne može da pronađe sport kojim će da se bavi, evo, upravo na ovome terenu. Rekonstruisani tereni će pre svega biti od koristi đacima obližnje škole Petar Kočić. Ovaj teren je u stvari kruna svih tih aktivnosti za naše đake koji su najbolji i jedni uvek u vrhu u školskom sportu u Sremu. Potpuno je rekonstruisana i sala osnovne škole dr. Đorđe Natošević u Novom Slankamenu. I to u godini jubileja, dva veka od rođenja ovog poznatog srpskog naučnika. Činjenica da je Đorđe Natošević prvi u Srba koji je uveo gimnastiku kao nastavni predmet u srpske škole. Ovo je veliki jubilej, znači proslavimo barem otvaranje ovakvog lepog i divnog zdanja koji će trajati još dugo, dugo. Od izgradnje 1966. godine sala je samo jednom krečena i bila u takvom stanju da je postala opasnost za sve koji bi se našli u njoj. Nakon uloženih 7 miliona dinara to drugačije izgleda. Svako naše dete zaslužuje da ima najbolju školsku salu, najbolje učionice, najbolju opremu u školama. Da svakom detetu treba da obezbedimo ovakve uslove i očekujemo najbolje rezultate kasnije. Iz pokrajinskog sekretarijata poručuju da su opredelili novih 70 miliona za sportsku infrastrukturu i pozivaju organizacije, udruženja i lokalne samouprave da se prijave na konkurs.